Aktuelna učesnica reality programa Elita Jovana Tomić-Matora ponovo je pala roletna te je u jutarnjim časovima ušla u sukob sa svojom sada već bivšom partnerkom Anitom Stanojlović, a još uvek zakonitom suprugom. I to ni manje ni više nego oko ličnih stvari, zbog čega je u Beloj kući nastao potpuni haos. Matora je videla svoju nekadašnju izabranicu kako jede, te je taj moment iskoristila kako bi uzela svoje stvari koje se nalaze u njenoj strani garderobera u kofečiću. Međutim, ova situacija nije prošla bez žestoke svađe i narodski rečeno otimačine između njih dve. Jovana Tomić-Matora i Anita Stanojlović su se otimale oko ličnih sitnica i svađale šta kome pripada i koje šta kome kupi. Očigledno da je Matora rješila da definitivno stavi tačku na ovaj brak, pa je rješila da takođe podeli i stvari koje su zajedno kupile dok su bile u braku. Njih dve su se svađale i vukle po Beloj kući.